Nezgodne povrede nastale od padova mogu da se jave u bilo koje godišnje doba, ali je zimski period posebno kritičan zbog pojave snega i leda na trotoarima. Iako postoji zakonska obaveza da se sneg i led čiste sa trotoara, još uvek kod pojedinih sugrađana nije dovoljno sazrela svest o opasnosti i ličnoj odgovornosti, tako da ulice u gradu Šidu nisu besprekorno čiste. Zato je tokom hodanja po trotoarima potreban dodatan oprez. Nažalost, nakon Božića došlo je do promene vremenskih uslova u vidu pojave prvog ozbiljnijeg snega, tako da kažem, i niskih temperatura, pogotovo noću, koje su išle u neki malo veći minus, neuobičajeni, mislim, za neke naše uslove. I samim tim javio nam se veći broj pacijenata sa povredama lokomotornog sistema, ruku i nogu pretežno. To su uglavnom bili mlađi ljudi koji su, ajde da kažem, nekako možda i previše samouvereno se upuštali da izlaze napolje, verujući u sebe da mogu da urade neke stvari. Međutim, neki moj savjet je za kompletno građanstvo, a pogotovo za starije ljude, da bez preke potrebe ne izlaze napolje u ovim vremenskim uslovima, da samo znači što je nešto neodložno što mora da se obavi, pogotovo u jutarnjim i večernjim časovima kada temperature odlaze u malo veći minus i postaje hladnije, tada više dolazi do formiranja tih takozvanih ledenih ploča, što predstavlja opasnost za klizanje i padove i sledstvene povrede. Također, veoma je bitno, ono na što bih želeo da skrenem pažnju, je to da ljudi kada izlaze napolje treba da vode računa i o obući koju nose. Znači da ta obuća ne bude samo topla i udobna, nego da odgovara, znači, kvalitet samo taj guma, ta šara na cipelama i da se ne kližu ljudi. Tako da to bi bio neki moj savjet i naravno da se smanji kretanje na minimum koliko je neophodno. Samo jedan mali trenutak naše nepažnje može posle da znači višemesečno lečenje i rehabilitaciju. Zato je potrebno da poslušamo doktora i bez preke potrebe ne izlazimo napolje. Ili još bolje, poradimo malo na razvijanju svesti naših sugrađana da održavanje higijene u gradu i čišćenje ulica nije samo briga našeg javnog preduzeća, nego svakoga od nas.